Impe, na samom početku moramo ljude da pitamo koliko dođe 494 plus 3423, znači tačan rezultat i dole u komentarima napišite i toliko idemo lajkova, znaš ti jel? Preko 4000. Jel ozbiljno, jel matmača? Halo, jesi ti normalno? Pa ja ne mogu da biš, jes budalo, možda i nije, jes budalo. Impe, što si izmoju iz matmatike? Nikad ne izajmo dvojka. Pa ja, i to, uglavnom lupte subscribe, i to je to, napišite dole u komentarima, ali nemojte kalkulator. Znači, šta mi danas radimo, Impe? Ajde ljudima da kažemo. Ovo nije preko 4000, zaboravite što sam neko malo prije. Ja, ali ne znam, pišite vi koliko. Danas igramo po godi. Koji sam mob u Minecraftu? Koji si? Mob, životnja. A u ljudi, mob. Moji braćo, moje, znači Impe, znači jes spreman ti za ovo, jes spreman ti za ovo. Jesam, jesam. Evo, slušaj, uglavnom, ajde slušam. Ja ću postati mob, a nek ljudi prvo pogađaju koji sam mob. Ja, za prvu, znači. Dobro, dobro. Da šta smijem, Impe? Smijem se zapravo koliko ti poja nemaš matematiku, razumijem? Sam sam se ljudi smijem da ne mislite znači, nešta drugu stvar. Nije preko 4000, to sam skontio. Ne vezi, znači, dobro. Uglavnom ljudi, ja sad čekam ovdje, ajde Impe, hoćeš ti sad postati prvi imam, ajmo. Hoću. Po zvuku, ja mislim da si ti magare posto. Po zvuku. Ajde, pogađaj. Znači, a čekaj, vidiš, možemo postavljati pitanja ovo ono, tipa, da li je to životinja, ja, da li naravno. Je, na primjer... Čekaj, prvo ljudi pogađaju, ajde, prvo, šta mislite, šta sam? Šta vi mislite? Pa čekaj, majmo ne ljudi, dok ja ispogađam, ljudi će možda pogoditi. 3, 2, 1, eto ljudi moji, znači pišite odlo u komentar kad ste pogodili srce u komentar, evo sad smiješ vidjeti. Pa ja ne mogu da vidjeti, pa ja sam pogodio Impe, pa ovo je 1-0 već za mene. Pa dobro, nema vezi, ajde. E sad, dobro, znači uglavnom, ja sad se pretvaram, jel može? Ne možemo samo ubijati životinje, možeš pretvori se. Znači, ne smijemo ubijati životinje, ne smijemo ubijati životinje, uglavnom... Ja, jer ubiješ i sebe onda. Dobro, e sad ja iskreno ne znam da li ovo pripada kao životinja, jel šta je, ali ajde kod puklo na puklo. Znači, mob što ne, ako je mob, mob je. Ja, pa dobro, to je to. Znači, samo sad ja tebe pitam. Au, buraz, vidiš, ovdje sam se zezno. To sad sam ti rekao, Hunje, da ne smiješ ubijat. Jes čuo ti sad po zvuku šta je? Nisam čuo, udaljio sam se nečem. Dobro, evo me, ajde, može, postavi pitanje. Da li taj mob koji jesi škodi ljudima, da li ubija ljude? Uuu, pa kad se naljuti mogu ti reći da škodi. Može biti opasan, iskreno. Tvoj mob je onaj iza ljudi, bit će onaj, što ne, tvoj mob je onaj iz nedera, kak, piglin? Nije piglin. Brate, pa on se naljuti ubija. Nemoj, molim te, obaj će me prodati. Impe, slušaj, neću gledat, neću gledat. Pusti glavu upo dole. Dobro, evo spustio, ništa se ne skiraj. Joj ljudi, daj da li tvoj mob... Uuu, ja ne mogu da vjerujem. Da li je tvoj mob pčela? Nije pčela, brate, nije pčela, nije. Neće ti ništa dok ga ne dirniš, to je kao pčela je, eto, ima sličnost. Ja sam rekao piglin i pčelom. Ima sličnost sa pčelom, tako da... Da li je tvoj mob vuk? Mislim, po tom pitanju. Nije vuk. Buraz, pa sve sam nabrojio te koji hoće kad ga udariš. Polaj, nisi, pa da si nabrojio pogodio majmune. Samo polako. Da li tvog moba ne smiješ gledat? Pa smiješ ga gledat. Smiješ ga gledat, znači nije Enderman, dobro. Reći ti da ima crvene oči. Crvene oči? U konju jedan koji mob ima crvene oči. Pa pčela kad se naljuti ima crvene oči. Nije, ali bura, stvarno je otežavajuća okolnost. Nikad zapravo do sad nisam skonto ljudi moji da oni ima ove boje očiju. Lažiš, po što nam da govoriš konju ne znam. Mislim skonto, jesam, ali da me ko pita ne znam. Da li tvoj mob živi u vodi ili na kopnu? Na kopnu živi. Na kopnu. Da li tvoj mob može preživjeti preko dana? Može živit i preko dana i preko noći. Aha, tvoj mob je pauk. Nije. Brate mili, nemoguće. Nije. Nemoguće. Druže. Impe, polako je. Polako, a? Polako. Daj mi neki hint. Hint, brate, pa on ti je nekako ono, kako bi te rekao, sad ljudi moji, ovo što ću mu reći, znači pomoć mu dosta, ali nema veze. Zaštitnički je nastrojen. Aaaa, Iron Golem! Tako je ljudi moji pogodio, evo me, vidi, nema lažne premari. Crvene oči su me zeznule. To je to, pa ja, ali vidio se, crvene oči ima, tako da, ajde sad, znači, ti se tamo, mislim, u stvar mogu si ostati, ali ne vezi, znači, ja ću ovdje sad da budim. Ajde, dobro, Impe. Znači da postajem, a? Postani, slobodno. Jesi li se pretvorio da mi reci, jesi odabrao moba koliko ih želiš da postaniš? Jesam, da gledam ja upod, a? Pa ne moraš upodalo krenuti se tamo, ne gledaj u Megabox. U Megabox, evo gledaj joj ljudi moji, znači slušajte ljudi. Ajde pogađaj ko nije. Impe, da tvoj nije mob, u stvari pitam, da li je životinja?
kako misliš životinja? Pa da li je ona životinja što se može pronaći u real svijetu? Pa ja ovo tipa svinja, konj, majmun, to ja dobro. Nije. Znači ajmo dalje, znači nije. Joj, ti si mene pitao da nije, da nisam ja možda piglin. Da ti nisi možda piglin. Ne, nisam stani, piglin. U kojem svijetu pripadaš? Da li si ovdje? Znači ovom regularnom? Ja, u regularnom. Ja, regularnom. To. Joj, brate moj. Mm-hmm. Dobro, da ti nisi, ja, da nemaš kakve veze sa kejvom, ono, budeš često u kejvu, dole u pećinama. Ne budem često u kejvu. Ne budeš, ne, blagan, ovo ćeš skontat skroz blagan. Ovo ću skontat. Neć hintove ni davat. Ne, halo ba impe, nismo s tako da govorili. Ajde ba, pogađaj, slobodno pogodit ćeš 100%. Pa što su što? Malo prije mi nije palo napad. Ajde, konj. Pa majmune nisam životinja. Aha, joj, izvin, moja greška, znači, joj ljudi, stvarno ne znam, ne budeš u pećini. Ne budem. Budeš u ovom svijetu. Jeste, tako je. A možeš ti biti u pećini, kojim slučajem? Mogu otići u pećinu, nije problem. Nikad. Ja, nema tipa da nisi pauk, to te hoću pitati. Nisam pauk. Dobro, nisi pauk, znači da nisi Iron Golem ni ti. Nisam ni Iron Golem. Joj, brate moj, čela! Nisam ni pčela. Impe, slušaj, imam još dva pokušaja, brat, da ne pogađam sad, slušaj, tri dana. Slušaj, da neki pomognem. Hint, ajde. Ne napadam ljude, ni u kojem slučaju. Ni u kojem slučaju ne napadaš. Aha. Ljude. Tako je, a životinja nisam. A životinja nisi. Brate, jedna stvar sam. Čekaj, pa Impe, blokada mozga, nemoj mi sad ništa govoriti, razumiješ, ljudi, vi ako znate, dole u komentarima napišite, jer ja stvarno ne znam. Znači, ono, ti si, šta mogu biti, možda ne napadaš ljude, nisi Iron Golem. Ajde. Ovca! Pa nisi životinja, ali ja opet, buraz, nemam pojma, Impe, predajem se. Nemoj se predavati, predao slušaj ovako. Villagers. Vidite, ja sam... predao se, gotovo. Pa ja ne mogu da vjerujem. Pa predao, sad znaš zbog čega, Impe. Iznervirao sam se, buraz. Pet puta govoriš ti životinja, ja pet puta životinja. Ajde tam, marš, odadi. Ajde tam, pribu, dali. Pa stvarno je prelagano bi. Joj, pa jest prelagano. A znaš da sam pomislio u jednom trenutku, znači. Pomislio sam ti budala što nisi rekao, ajde. Postani. Stani, smio se sad ubiti ovog, jel ne, majmuna? Nisam smio, ništa ne smiješ da ubiješ. Ništa ne smijem da ubijem, pa šta je ovo, ljudi moji, znači... No ja već zaustavi ga, samo tu nek hoda, šta god je. Dobro, ali moraš gledat upod, ja nisam gledao upod, to je moja greška. Gledam, evo, moga, mega box, nije problem. Dobro, ajde, molim, halo. Eh, ti si konj. Čekaj, bila konjino, ou, neće da postani ovo, Impe, izgleda, ne može ovo. Halo! A više puta klik, ništa se ne skiraj. Ma klikćem ja, brate, evo, došlo za kod tebe, val. Ajde, molim te. Ništa od ovog moba zaboravi, znači ovaj mob ne radi. Taj mob, evo vidim koji je, ti si pauk htio da budeš. Jel mogu ovaj slučajno postati? Mislim da ni, Jesse, ne mogu. Pauk, mali pauk, da sam Impe. Pauk, veliku bi mrežu poleo. No ne moš ni ovu postati, dobro. Samo ne, klikći, ono, baš puno klikći. Ništa, evo, kliknuo sam buraz 15.000 puta. Ajde, možeš mi to šunati, brate. Neće ovo definitivno, znači ovo ne radi za ovog zombija i za spajdera. Znači idemo onda, pa znam šta ću. Znam, ajde, nešto dobro postane, dobro što ja nikad postane. Neću da pogodim. Ako mi vjeruješ. Evo ga, buraz. Postao sam. Ajde, ljudi. Da li je taj tvoj mob u običnom svijetu ili u nekom drugom? U običnom svijetu. U običnom svijetu. Tako je. Dobro. Tvoj mob, ljudi, što na dobro me slušaj, ovako, je magarac. Pa ti si magarac, nije. Nije? Nije. Realno, ljudi, jel ima četiri noge? Ima. Kamila? Nije. Dobra ideja, buraz. Super bomba, ajmo dalje. Da nije možda malo nešto, mali mobić? Pa može, može da bude, može i da bude. Može da, nemoj može, znam da može da bude ako je beba, ali ovo je inače. Ne, nije nešto veliko, da budem iskren, znači srednje visine. Svinja. Nije. Krava. Nije. Da, alo. Dobro, malo... konju. Dobro, konju. Ajde. E, da nije slučajno panda. Dobra stvar, nije. Aj, majmune. Ma koliko posto sam u par glisa? Jesam. Šta, kako ću reći, majke, koliko posto, znači ako sam konj, ti kažeš panda, šta ću reći, koliko posto? Pa ono, ajde, slično je, šta ja znam, da ti nije slučajno, da nisi možda slučajno, evo, kojim slučajem da nisi? Ajde. Ajde, kukni. Nisam. Nisi? Malo sam veći od cuke.
Malo si veći od Cuke. Vidi, znači, realno... Ovca. Bravo, to je to. Sad, taman sam krenuo da kažem, trebam redovno da se šišam po razli. Dobro, ajde, konjino, šišaj se. Ajde sad. Slušaj me sad, dobro. Sad ću nešto poznati, šanse da otkrijem. Ne ima šanse da otkrijem. Ma ne, no, brast, ti da vidiš ti čovjek, nem nikad rekao za Kamilu, ni na kraj pamet, ja ne znam da postoji, zaboravio to tamo. A, ubura. Da, ne možu slučajno vidjeti odavde. Evo, gledam, upadim. Eto, postao sam, brate. Postao sam, jesam. Da li si ti životinja? Nisam životinja. Oj, brast, te bud nešto realno, normalno. Da nisi Illager, opet. Nisam Illager, brate. Ja, da nisi... Čekaj. Pitaj me, slobodno nešto. Da nisi iz Nedera. Nisam iz Nedera. Da nisi iz Zenda? Nisam ni Zenda. Znači iz regularnog si ovog svijeta. Nisam iz regularnog svijeta. Impe, bolan, jel si ti sprdao? Ovog moba neć nikad vidjeti u Impe, životu. Impe, slušaj, ako je postao slučajno koji mob od ovih, mislim, modovanih mobova... Ne, nije mobovan, znači, nije modovan. Nemoj to. Nije moba modovan, nikad nisam vidio u životu. Ne, jesi ga vidio, brate. Ali sad ovako da hodaš svijetom, napriješ ti da hodaš, nikad ga nećeš vidjeti. Daj, bolna, nemoj zazvati. Tako dobra stvara, tako jednostavna, što ne? Tako dobra stvara, tako jednostavna, ljudi prestani, nemam čekaj. Ajde, pokušaj. Daj mi, da li imaš 4 noge? Ne imam. Ne imaš. Ni dvije. Ostani. Jesi iz Nedera, odakle si, nisi iz Nedera. Nisam iz Nedera, brate, iz ovo. Ne imaš mnogi, što može biti, ljudi moji, što može biti? Aj. Hint, molim. Hint. Evo, jednostavna stvar, sad ćeš odmah znati. Ajde. Ovog moba ne možeš vidjeti, nego ga moraš kreftati. Kreftat moba? Iron Golem? Ne, nije Iron Golem. Vidi budali, iće jes pa nije Impe. Nije, pa... A, slušaj mi što ne, kad ideš svijetom možeš vidjeti Iron Golema, ali ovog moba ne možeš vidjeti kad pa ideš ja vidiš, dok ga ne smisla. Napraviš. To ima smisla. Stani, ti si vider? Nisam vider, ali da, na sličan fazon se pravi. Na sličan fazon se pravi i nisi vider? Nisam vider. Šta si, bože, šta si? Ne moguće ovo, ljudi. Slušaj, ovaj mob kad voda ostavlja tragove za sobom. Borast, ti s mene totalno sad zbunio. Kako jednostavno, što ne ma, ja gledam ovdje po ovim jajima i što je najjače. Slušaj, što ne, visoki otprilike koji normalan igrač. Koji normalan igrač. A kreftaš ga, znači ti ga moraš napraviti i ostavlja tragove za sobom dok hoda. Onako koji nerviraju, koji moraš da čistiš. Joj, čekaj, na vrhu mi jezika, Impe. Help, help, molim te nešto reći. Znam ljudi, znam. Dugmići. A? Dugmići. Dugmići? Ne mora me ništa. Buras. Slušaj, nosi nešto što raste u njivi. Na glavi. Molim. Na glavi mu je nešto što raste. Jel novi mob ovaj, novi ovaj? Nije novi. Stari mob. Stari mob. Raste mu gljiva. Tu stvar koja njemu na glavi. Ona krava, ona Impe, ona ludara. Nije, slušaj, dobro. Tu stvar koja njemu na glavi koristiš, inače kad ideš u End, da te ne mogu vidjeti Endermeni. Aj, dal si ti je realan, snumen. Ja. No, realno ovo, ljudi. Ma bravo, znaš kako se sjetio? Dobra stara. Pa vidi ovo, izbaci me sa servera. Izbaci me, i meni isto. I tebe, izgleda ljuda, nam je server pukao tako da to je to što tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.